Pomaže Bog. Traje Božitni post, dan 825. Danas spremamo paštetu od tofu sira, ali onog svežeg mekanog. Ajmo da vidimo. Ispeći ćemo malo susama. Susam je, evo vidite, gotov. Kada ovako dobije lijepu, žutu, zlatnu, žutu boju. Ne valja da se izgori, jer onda bude korak. Ko se to pentra to? Evo ovako, i to je sad gotovo. Sad, s obzirom da je ovo izuzetno vruće, isto kao i sa pečenim semenkama od suncokreta, nemojte da stavljate u plastičnu posudu, da se ne bi stopila iz iskustva priča. Mi ćemo da skuvamo tofu, to je onaj sveži tofu, kaže natur. I njega kuvamo. Da skuvamo paštetu da voda vuče. Biće tofu. Idemo. I samo vući. On će sad da padne na dno, a kad bude kuvan, on će da ispliva na površinu. Znači ne trebamo jedno 10 minuta. Ovako, kad je kuvan, ispliva kuvan. I to je to. I će se pomovući. Može ono koje se... Ono koje se kuvala treba? Da. Tan. Kašika 2. Ovo su velike masine, možda ćemo staviti 2 za početak. Stavit ćemo malo belog bibera. Da mi dodeš alevu papriku ili sad? Može. Vidim mi samo... Malo. Otprilike pola kašičice. Malo belog luka. Origana. Jedan prst. Origano. Vrati. Kupici soli. Ali stvarno su nam masene. Masene su stvarno, dobro. Sad će glavni naš pomoćnik uzme i ovo sve da melje. Još? Kaša kotana smo dodali. To je bila jedna kašika katana. Da. I dodat ćemo šmarkice vode. Treba da dobijemo jednu lepu teksturu. Sada može. Može. Čekaj. Hoćeš da probam? Čekaj, nismo završili. I još. Pa samo ovako sašto. Hoćemo. Čekaj malo, da izvadimo, da stavimo susa. Znaš? Da mi damo još da meljemo. Nećemo. Hoćemo ovako, jedna kašika. Malo jedna kašika. Malo jače od jedne kašike susa. Da. Pa po želji. Neko voli više, neko voli manje. Prihvatili je. Mislim, ako hoćeš još nešto od začina, malo joče da stavimo. Stavi. Pa mislim još, ja sam pomalo stavljala od svega. Ne, pa dobro. Meni je ukusno. Znači ovu paštetu možete da mažete na palačinke i kad je poslan na vodi, imate kako se prave posle palačinke. Možete da mažete na hleb. Također možete da još dodatno razblažite sa vodom, dodate možda još neki začin i da pospete time neke testenine, makarone
špagete. Možete da pospete pirinačina ili neko drugo slično jelo. Šta vi volite da koristite, ubacite u to i kombinujte sa vašim jelima da malo upotpunite vaše postne obroke. Hvala što ste gledali, ostavite nas Bog.